İşte bu. Ben onun filminde oynamam. Filme İstanbul'dan başlayacağız. Ve emniyet talimatları, acil çıkış kapıları kabinin her iki yanında. Ćao ljudi, dobrodošli na naš kanal. Sretali smo u Istanbul, međutim ovo nije naša stanica, kao što ste vidjeli po naslovu. Dubai. Kao što ste vidjeli po naslovu, mi idemo za Kapadokiju. Leteli smo sa Turkišom, bilo je sjajno. Sljedeća stanica, Kapadokija. Tu ima je. Ne, sad je pošto. Evo nas na novom aerodromu u Istanbulu. Više ćemo vam pokazati ovaj aerodrom kad se budemo vraćali, jer ćemo onda ići na onaj deo za internacionalne letove. Sada smo ovdje u ovom dijelu koji ide za domestik, pošto odavde iz Istanbula putujemo dalje. Ali pogledajte kako izgleda aerodrom. Sve je svetlo, sve je novo, sve je mnogo lepo. Stvarno. Šta kažeš, Maja, kakav je aerodrom, a? Svetao. Pogledaj ti koliko je svetla ovdje. Znaš, nema ono, one veštačke atmosfere. Mislim, ima, ali ne toliko. O, baš lepo. Da, vidjela sam Čevrik. Jesi vidjela ti Čevrik? Pušti put kad sam vidjela. Jesi vidjela ti baklavu možda? Ali jela sam da... Eno, simit tamo. Blizu tebe sam jela vidjela. A, da, evo i ovdje. Hello. Hi. Okay, bye bye. Have a nice day. Thank you. Znači koliko je ovo bilo sjajno. Nisam očekivao da će mi se javi žena, očekivao sam da je robot, aj tako da kažem, očekivao sam da je mašina, odjednom vidim da žena očima na mene kao sjajno, ja sam oduševljen. Svaka čast, svaka čast. Ljudi, mi smo stigli. Gdje smo stigli? Stigli smo u mjesto koje se zove Kayseri. I aerodrom se nalazi u mjestu Kayseri, nekih 70 km od Kapadokije. Pošto smo mi malo kasnije se setili za karte, nije bilo više karta za Kapadokiju, tako da smo došli do ovdje, da imamo transfer nekih sat vremena do Kapadokije. Tamo dok obradimo sliku i objavimo je i stigli smo. Stići ćemo, da. Generalno postoji bliži let koji je, na primjer, nekih 30 km od tog mjesta u koje ćemo sada ići, a ovo je 70 km. Tako da kontim da su neki putevi transferirani kako treba. To smo rezervisali sinoć, oko 2 ujutru. Tako da je transfer tu i da ćemo mi uskoro stići. Što nije baš za pohvalu, sve ovo što ste čuli, ali i u posljednji moment, ako se dobro isplanirate, može. U svakom slučaju transfer je 6 evra, za nas 12 evra. Kod je? I sada ćemo ići dalje. Možda ćemo vidjeti balone, a verovatno da nećemo. Su nam rekli da balone idu samo ujutro. E sad, pošto je ovo last minute putovanje, pitanje je da li ćemo se mi voziti balonom ili nećemo. Ali svakako je hotel mnogo lep. Mi smo rekli hotelu da bi bilo lepo da nam sredi nešto. A verovatno čovjek bi u sezonu skini, misli da ovdje je sezona. Da, da, da. Inače, ne znam na kojoj foru je ovdje sad sezona. To full sezona. Da, ove godine smo cimali za bilo
šta, da nam je trebalo, svi su bili u fazonu, uf, teško, zato što je ovde sad baš sezona. Kakva sezona sad, mislim? Ja sam baš mislio da je sezona negde maj, jun, znaš. I još mi kao, ajde, nećemo za moj rođendan, nećemo za godišnjicu. Da. A i to da je sezona govori činjenica da je led za Kapadokiju bio popunjen i to ne samo da. Za ovaj datum, nego za nekoliko narednih datuma. I tako da ovaj... I unazad i ovaj, led je bio skoro. Da, da, da. Dakle... I još ima ljudi odavde koji ide za Kapadokiju. Znači, koji su ovdje sletali, ne, da. Ne, dvoje, troje, nego baš grupa. Tako da, vidjet ćemo. Ništa, sad ćemo malo da... Sad ćemo malo da odmaramo, pa se ja mislim. Ljudi moji, mi smo stigli u naš smeštaj. Ja ne mogu da vam objasnim rečima kako ovaj smeštaj izgleda. Znači, ovo je ludilo jedno koje je Maja odabrala. Ovo je bio njen izbor. Znači, ljudi, ja ne znam da ste spremni za ovo. Inače, kad dolazite u Kapadokiju, postoji opcija da budete smešteni u steni. I to bukvalno izgleda kao stena. Mi smo uzeli jedan od tih smeštaja, ali ovaj smeštaj nije ono... Da kažeš samo stena i to je to, nego ovo toliko dobro urađeno. Ja jedva čekam ovo da pokažem. Ajde da vas ne držim više u neizvestnosti i krenut ćemo room tour. Znači, spremite se. Dakle, ovako. Ovo je zid. Stena. Ljudi, stena. Znači, pogledajte ovo. Samo što ja moram da se nadovežem i da kažem da je ova stena koja je obrađena, dakle ovo je soba koja je obrađena, dakle nije onako stena tako kako jeste pa samo stavljen krevet i to je to, nego smo izabrali malo bolji smeštaj i nismo pogrešili jer one, te obične stene meni deluju nekako klaustrofobično. Dobro, jeste. Da, ono i plafon ovde je dosta tako visoko. Da, ovde mislim dosta visoko, nije u visoko. U odnosu na ono što smo gledali. To što smo gledali, da. E, ajde, pazite, pazite krevet, ljudi, ovo je ludilo, pazite ovo. Pa ja već znam, kada pričam o komentarima, kakvi će biti i za šta će biti najviše komentara. Pogledajte vi ovaj krevet, ljudi moji, i to nije sve, čekaj, polako. Pazi, iz kreveta, šta je ono tamo? Kada? Ljudi! Znači, ostavljam vam dole link do ovog smešta. Znači, ostavljam vam link do ovog smešta. Ako dolazite u Kapadokiju, ovaj smešta čekirajte obavez. Znači, pogledajte kako ovo izgleda. Ovo je sve kao iz jednog dela. Znači, ja ne znam gde da stanem da pokažem. Sve ovo iz jednog dela. Znači, ovo je sve krevet kao. I bukvalno je stavljeno da samo kao neka daska. Da, da. Da se odvoji. Jako debel dušek. Pogledajte koliko je debel dušek. Debel dušek i to je to. To je sve. Sjajno. Znači, kad smo ušli ovde, videli smo mi kako to sve izgleda, slike onako, vidjet ćete sami ako odete dole na link koji sam vam ostavio, s kojim vam je Maja ostavila, ostavit ćeš link, vidjet ćete slike, ono, izgleda ovako, ali nije ovoliko lepo koliko ovo stvarno jeste lepo, znači, ja sam oduševio. Ima puno detalja. Znači, pogledajte ove detalje na krevetu. Sve je baš onako... Ne, nikad nismo imali ovako smeštaj. Znači, nikad, definitivno nikad ovako smeštaj sa temama, ajde tako da kažemo, nismo imali. E, a sad kupatilo. A sad, mislim, ovo je kata koja se nalazi u sobi. Da, da. A ovaj, a sad kupatilo. Prvo vrata, pogledajte vrata. Nema da tu nešto mnogo odskače od fazona. Znači, pećina. I ulazno su mnogo. Da, i ulazno su isto tako, da. Evo, ako ovde kupatilo. Ali svuda su detalji, to ništa nije plastika, nego je gotovo sve kao metal. Da, da. Uopšte nije... Svona hit. Prelepo. Znači, tuš... Znači, ja ne znam. Ja sam oduševljen. Oduševljen. Obavezno ćemo ovdje raditi neku fotku i da ja sad ne bih kvario, ovaj smeštaj zaslužuje nekoliko lepih kadrova.
Doručak. I mislili smo da ne može bolje od sobe, ali tako Slaviko? I onda smo došli da doručkujemo i onda smo videli ovo. Znači, ljudi, kakav pogled. Ne znam da li ovo može sa nekim morem da se ne... Totalno nešto drugačije. Kakav je doručak? Doručak je sjajan. Stvarno dobar. Ovo je porodični hotel. Okolo cijela porodica radi, ali je hotel. Baš je hotel, nisu apartmani i brutal. Da, ima nekoliko ovaj pita za doručak, sad probao sam svi po kotki su, mnogo su, sad su majstri za to. Da. I sve je domaće, to je stvarno, stvarno strava. Pa si meru krema, naravno, to nije bilo ajde, bre, stvarno, tamo to nije našo, to je bilo na stolu. Kafa je neka instant, ali nije loš. Majo, vraćam ti godišnjice. Danas je dan isti kao i kada nam je bila svadba. Isti kao i prošle godine. Isti kao i prošle na Šrilanci. Pada kiša. Da. Svakako. Kiša, znači, što se nas tiče, ako planirate venčanje 14. aprila, nemojte da ga planirate jer će da šta pada kiša, gde god da se nađete. Ili možda možete nas da pošaljete recimo na neku destinaciju gde nikad kiša pala nije, a da mi proslavimo tamo godišnjicu. Ako nekom treba u aprilu kiša. Tipa na sred pustinje neke. Da, zovem se da smo u Egiptu padne kiša. To bi bilo epik. Ja mislim da je to, kao neko će nam pokaži kako u stvari turisti treba da se ponašaju kad negdje putuju. Znači ono, iz restorana u restoran, nešto malo pogledaš, polako, bez žurbe. Stižemo polako, ali sigurno. Ovo što vidite, ovaj kanap, ovaj, morali smo da vežemo ovaj balon za telefon. Da ne bi odleteo. A sad pošto snimam majnim telefonom, čekaj, ja moramo ovako nekako. Ljudi, mi polako stižemo, eno tamo treba da idemo. Da. Vidite tamo gdje su one kao crvene stene. Znači još 900 metara ima otprilike do tamo. I stižemo tačno kad je vreme. Znači... Tamo taman... se zalazak sunca. Što je super, eto, današnji dan nije potpuni promašaj. Pa nije, još pa nije, pa nije, pa kiša, nismo mogli brzo. Ne znam ja šta radim. Pa. Biće bolje, evo, popravit ćemo dan. Uveć idemo na večeru. Da slavimo pa godišnicu. Maš reći godišnji. Ovo je stoti put. A, da, i sada. Aj ti se igraj malo. Normalno mi čujemo, Maja, to samo ti čuješ tako. Ja, mi smo stigli, ali smo prvo morali da slikamo. Ja, ljudi, kako ovo izgleda, pazite ovo. Ali kako izgledaju ove... Ne znam šta pre da slikam. Znači, ne znam gde pre da stanem, da uopšte gledam prvo, a posle ovo da slikam. Da. Ovo je velika verzija Đavolje varoši. Ja bi tako rekao, imamo to i mi u Srbiji. Da. Imamo to i mi u Srbiji, samo što je ovde malo veće. Mislim, malo veće. Mnogo veće. Znači, ove stene su mnogo veće. Da. Sad ćemo ovde preko ovog brda, ovde, tu se nalazi ta crvena Rosevale, kako hoćete, roza. Oni kažu Rosevale, sad da li to znači roze? Roze ili kao ruža. Ružina dolina. Ima nekoliko varijacija na temu online. Mislim, verovatno da neko zna, mi se nismo raspitali. A tu je i dron. Da. Se mašem dronu, da? Neću da mašem dronu, zato što nije moj. Kako? Molim. Zašto? Normalno da ne možeš ko nosi sve balon sa sobom. Nije da balona, nego da uši tvojih cipela. Mojih cipela? Da obojim. Pa ne možeš da kupiš cipela i da ih ne nosiš. Idi, Sajko, nosim srce, ajde. Nešto što?
Povjenčanje. No? Eto, učinili smo i neko dobro delo, ajde, čestitali smo im prvi. Da. Ovaj. Danas su se venčali. Da. Padala im kiša. Aj mali moj. Padala im kiša, 14. april. Čestitam, bit će vam sjajan život, znam ja. Ovaj, bar malo da imamo lepše na dan. Da. Inače, sa njima imamo ludačku fotku, nismo ništa dogovarali, jednostavno taj moment je bio i tu fotku ste vidjeli već. Da? Nismo baš počeli. Da. Tu fotku ste vidjeli već ovaj, na Instagramu, nismo dobro prošli, prošli smo bukvalno prekoranje. To već, ovo je za ove kvadove tamo, a ne, mi idemo tu da šta. Da, tu je bliže. Ma naravno. Zalazak je mnogo lep, ali možda i ne stignemo da fotkamo, ali zato imamo super fotke, da. I bar ćemo vidjeti kako to izgleda, ali generalno ovdje je baš lepo kad je lepo vrijeme. Kad je kiša, stvarno nije lepo i dosadno je. I da nismo imali film, da nismo imali onaj moment sobe koji je brutalan, mislim da bismo se smorili najstrašnije. I ja mislim isto. Ali nema veze, u stvari što smo imali lepu baklavu. E, a čekaj večeras, ženo! Ja ne znam, svaki planjaš reći da se ne mogu biti da jedete. Baklavu ima da jedeš! Da, on hoće da idemo na večer, a sve dan smo jeli. Po najstarijem verovanju, na godišnicu braka moraš da pojedeš najmanje 9 baklava, ja znam. Znaš kako oni zamrznu tortu i onda jedu, kako što... Tako bi ja zamrzo, tako bi ja zamrzo ovaj baklavu. Ove, kako se zove? Ma znam. Ma, kako se kralj. Zove, Kate Middleton i onaj... su imali neku tortu bre od šargarepe da bi im trajala valjda, ne znam ja koliko dugo i sad svaki godin mora da je jedu. Mi imamo još naše pasoše. Da, imamo pasoše sa svakim. Imamo još ove pasoše. Nema šanse da snimam i da stignemo, znači vidimo se gore. Tamo treba se popijemo. I stigli smo do Rosvelija, vrlo lepo, vrlo interesantno, mnogo da mi se drago što je lepo vreme. Sada ćemo probati da se papnemo na onem vidikovac među sve ove kireze. Čini mi se da ima mesta gore i da će oni sada da krenu dole, ali ako ne uspemo da se probijemo do vrha, vi probijemo. Kirez, au! Sad je tačno prošlo 5. Sad je tačno prošlo 5. Da. Žurimo, idemo da fotkamo nešto. 5 ujutru. Da, ne. Nije još ni svano. Tako da. Ne vrem ni da izgledamo kao da je 5 popodne. Skoro. Ne znam što. Taksi? Prelupa je to. Prelepo. I sad smo u Red Valley, kao crvenoj dolini. Ovdje odavde kreću da lete baloni i oni leti tako jedno sat vremena. I onda se spuštaju dole. Evo, ovaj se već spušta. Ovaj se spušta. Lagano. Tako da to sve traje nekih sat vremena. Ono što smo primetili to je da kada smo dolazili do ovdje, da su nam nudili vožnju sa raznih strana za 100 evra. E sad, ako vi hoćete čekati tako last minute pa da upadnete negdje, postoji ta opcija. Dodat ćemo sad. To blato, propada da tu živo blato. E, sad to je što je. I što da vam kažem, kako vam je iskustvo, ne znamo, vidjet ćemo sljedeći put, očigledno. Ovako da zove predobro, mnogo je lepo,
gore mnogo hladno, samo to. Da, mislim da je gore prehladno. I ovdje, bre. I, da. I dole. Mislim da je ovo aktivnost za avgust mjesec. Morate priznati da su ovi baloni vrlo impresivni. Malo pre smo vidjeli dva koja su se spojila, nadamo se da su se odvojila. La mujer del ljuda. Možda kako je to domaralo? Ne znam da zamisliš. Ne mogu. Mogu da uđem. Možeš. Viš da top? Ostavio sam Maju da popije kafu, a ja sam krenuo gore, to je naš hotel, ali ima jedan put koji vodi kao iza hotela pa ka nekim tamo stenama. Mislim da je pogled odatle ludio, moram da idem da vidim. Vidite gdje smo mi u stvari smešteni, znači evo ovo je naš hotel, ali bukvalno, znači to je naš hotel. Ja sam očekivao da se tu nalazi neki vidikovac, ali nije, to je samo ulica. Ali, potpuno je neki drugi svijet. Bukvalno. Vidite ovo. Ovo u stvari, iza ovog se nalazi isto hotel, to ovo su sobe. Sad ću vam pokazati, ima ovdje jedna vrata. Tu ostavljaju neki krevet. Evo vidite. Znači gore hotel. Kuco! Spavaš! Ustajte! Ljubavna dolina, stigli smo ovdje. Ovo su inače vištri, kao drvo želje. Vi tu okačite ovo oko, zamislite želju. Mislim, ne vaše oko, nego ovo njihovo plavo oko. Znači, ovo okačite, zamislite želju i želja će vam se ostvariti. Naravno. Samo ljubavno. Da, jeste, to je fora kao love, ali bože, ja sam danas. Sada idemo dalje. Idemo do Fairy Chimneys. Inače, izabrali smo samo nekoliko lokacija koje želimo da obiđemo. Nismo išli na ture, nego smo uzeli taksi da nas vozi od jednog do drugog mjesta. Vidite kako je slatko. Baš je vrlo interesantno, a i neko nam je taksi komponirano, može nas čeka onoliko koliko mi hoćemo, ne da jurimo od mjesta do mjesta, tako da smo tako komforni. E, sada idemo dalje. I stigli smo do Fairy Chimneys. Ovdje ima jako puno ljudi, znači ovdje dolaze te ture i oni tu ostave ljudi i onda ljudi idu ovdje kao malo hajkuju, može da se uđe i unutra. Eno ga sa ovdje tamo sa stalkom. I sad vi tu možete provedete dan koliko god hoćete vremena, realno. Sve zavisi od ture. Ovo u stvari više liči na Đavolju vatru. Pa sve liči, generalno meni ovo... Mislim da je kamen na vrhu kao... Da, meni ovo sve podsjeća jedno na drugo, ja ne znam, mislim... Jedino što se boje, to malo razlikuju, ali generalno... Nekad vidiš nešto vidiš iz daleka. Pa dobro, da, ajde. A ne, ti možda vidiš kroz ovaj naoče kako ovo izgleda. Čekaj da vide i oni sve. Ajde. Sad ću da im stavim naoče. Bože sad čovje, stvarno kako možda gledaš kroz to? Kako izgleda? Užasno, ajde. Ne, izgleda kao da je sunce. Ne, pa dobro ima kao sunce. Sad vi to možete da se... Gospode Bože, neki ne ste ovo nešto radi, Bože. Leti se. Može da se popne gore, postoje neke crkve, ali gdje ćemo mi sada da idemo? Idemo u muzej na otvorenom, tamo će nas tako se ostaviti, mi ćemo posle dan gdje lagano pošakaju, mislim, ili tako nešto otkuzam. I
sad smo se dogovorili da ipak idemo u taj muzej na otvoreno i tamo će taksi ostaviti, to je neki kilometar i pol od našeg smeštaja, tako da je to magnet. Generalno meni je ovo sve jedno niče jedno na drugo, jeste lepo, stvarno je prelepo, ali ne znam šta bih vas posavjetovala na koju turu da idete. Generalno možete da obiđete bukvalno samo onu Red Valley i da vidite bukvalno sve, generalno manje više da isto fora. Da, to je oko $40 tura. Da. Ako se ima dobro i do cene, mislim da je $40, ali svaka to opet... Svaka tura je po $40. Znaš šta je, meni je preproblem generalno s tim što ti ne možeš da se zadržiš koliko ti misliš da treba, nego možeš da ostaneš koliko traje inače tura jer nisi tu sam. Ovo, tako da to je malo oko manje grupice i... Okej, okay, je to za nekog ko tako hoće da preleti samo i da se malo slika i to je to, ali za nas koji ono moramo stanemo da snimimo, nekako hoće da sednemo dobro. Pa da, ono sve. Onda je ova opcija sa taksijem, je okej, evo ja ću ovo, kad se završi ovo, u stvari ne, u videu, kada budemo radili onaj, da ćemo raditi vodič. Pa mislim da ne, mislim da ćemo odgovoriti sad usporedno sva pitanja koje su nam postavili. Misliš? Okej, okay, onda ovdje da vam kažem, mislim ovdje ću vam reći u ovom videu koliko smo platili ovaj taksi, gde smo svišli, kako smo se kretili, koliko smo se kretili i zadržali. Pa... Mislim da je okej okay, opcija, više od 20 evra, nema šanse da smo prošli sada za sve. Pa da, a baš smo, mislim, baš nas vozi okolo na ovdje. Tako da, da. Čovjek je prilično strp. Mislim, vi imate ovaj opciju normalno i da iznamite auto, sad vam je to oko 45 evra. Imate i to. Možete iznamite motor, možete iznamite cikl, nešto god. Da. Ovaj, ali mislim da svima vama, recimo da budete dolazili za nekih 3-4 nedelje, možda 3 nedelje, bit će mnogo lepše vreme. I ovaj, mislim da će tada moći se krećeti i pešaka i mi smo imali malo kiše pa je ovo bilo nekako najbolje opcije. Da, jeste, imate i tu opciju da kao, da obiđemo peške, bar ono što smo mislili. Da jer peške vam je sve na nekih 3-4-5-6 km. Da. I možete biti ciklama, što da ne, nije ni to loše. Da. To je super kad je lepo vreme. Mislim, mi bismo baš pričali o tome i tamo što smo spomenuli, bicikla, počela ono, kiša. Tako da, ovo nam je opcija. Mislim, po principu mi smo prvo htjeli da iznajmimo auto, ali onda smo u fazonu kao što zašto će nam auto da iznajmimo za nekoliko dana, lakše nam da platimo taksi 30 eura da nas vozi okolo na okolo, nego da iznajmimo auto i da se mi sami gubimo, jer ovo stvarno nije baš nešto obeleženo. Pa mislim i da sve da se slika ovaj. Ovo je muzej na otvorenom, postoji ovdje jako mnogo crkvica, kapelica u steni, uglavnom nigde unutra, naravno ne smije se slika, to su stare, jako stare ovaj, freske nacrtane, vrlo je onako interesantno. Da li da dođete? Da. Da. Barem u jedan ovaj muzej na otvorenom, ima ih nekoliko. Ovo je najbliži. Ovo je nama najbliži. Generalni pogled sam je prelep. Možda. Čak da razmislite o tome da dođete ovdje da se slikate. Pošto ovdje, pa, zato što sve može, i imaš i izbliza, stene imaš ih i u daljini. Jeste, ovako izgleda iz daleka. Dosta je uređeno, ne moraš da se ono, ovo metaš po... Pa dobro da, mi. Dobro da, jer dole vam je vidite da. Ovako kao... Tako da mislim da je ovo dobro. Skroz okej, okay, da. Dobra opcija. Da, nije loša opcija ni da dođete ovdje i da se slikate. I da lepo obiđete, vidite. Ovo je, mislim, ovdje unutra se nalazi kuhinja i kaže da unutra ima jedan ogroman dugačak sto koji je isklesan od kamena. Dakle, slično nešto su našli u lokalnim selima i tako svi mi ulazimo u ove rupe, unutra u principu nema ništa. Znači, ja sad ću vam pokazati. Evo. Nema ništa. Bukvalno liči na našu sobu, samo što kod nas ima namještaj, ovdje nema ništa. Dakle, da. Evo, rupa. Ovo vam je taj zid. Bukvalno isti kao u našoj sobi.
Ako dođete ovde, znači jako je bitno da se smestite u neki cave hotel. Kad se smestite u neki cave hotel, videli ste pola. Eto, to je ono što ja imam da vam kažem. Ovo ostalo je sve bonus. Da. I inače sad idemo u tu kuhinju da vidimo kako je možda taj veliki sto. Ja stvarno ne znam da je ona, znači i ovde uspela da ode od mene. Znači ja ne znam. Gde si bre? Da li si me i ovde ostavila? Uopšte nisam vidio gde si ušla. Šta sam rekao, da me držiš za rukav? Ne imamo balon, više nismo povezani. Sad će opet da me traži 100%. Tu sam. Hajde, dođi da vidiš 100. Možete sebi. Pa ne imamo 100. Može, evo. Odmah par. Evo, izvolite, možete sesti u moj salun. Ok, možemo li za ovaj sto jedan zimit i jedan ajran? Bite! Neće, može. Zašto? Ovo je muzej, ovde zabranjeno hranjenje. Gladan sam. Ja uopšte bi se jedan ne dževek i ajran. Živote bez ajran. Uf, jadan. Ej, nisam pio ajran, ovo bi mnogo se lud. Ajde ti kao ostaneš ovde, snimaš ja i nađem negde dževek. Pretpostavljamo da je ovde to taj sto koji su najavili kao veliki isplesani sto od kamena i da su tu tamo sedeli i jeli i pili i sve ostalo. Ovde su prolazni. Ideš? Idem, odlazim. Guten bye. Pa nisi daleko otiš. Stvar da ne zaboravimo u svim ovim crkvama gde ne smije da se fotografiše, uglavnom postoji skeleti, dakle verovatno možda i zato ne smije se fotografiše, ali postoje onako lepo bojene i crtane stvari, tako da... Have you ever tried Turkish coffee cooked on the sand at the museum's cave cafe? Nope, not yet. Sad. Sjeli smo u Kiju kafe da popimo kafu. Koliko smo platili kafu ovde? 4 evra su dve kafe. 4 evra dve turske kafe. I kao što vidite, okruženje je poprilično piratsko. Ja bih rekao da je ovo highlight današnjeg dana. Ovakve šolje imala je moja bata. Ne mislim na šaru, mislim na veličinu. Još da možete vidjeti, ali evo. Ovako. Male su baš olje. Kafu kuvane na pesku. Da, i vrlo lepa i muzika. Jedina zamerka što ima jako malo mesta, pa ja se nadam da vi kada dođete, ovo mesto neće biti zapnići i da ćete ugrabiti svoje parče ovoga. Ok, popili smo super kafu. Maja? A? I plan je da se sada spustimo dole, jer čini mi se da se vreme menja. Poče da duva vetar i sad sklanjamo se negdje. Sljedeća stanica, nadamo se, Dževrek i... Ajran! Ne! Ne! Sljedeća stanica, kada izađemo da ovdje idemo kod onog srca. Da li tamo ima Ajran? Nema tamo ništa. A Dževrek? Zašto onda idemo tamo? Eno ga srce. To smo tražili, još smo ga slučajno i našli. Ja da čekam još stepen. Gledaj, opet treba se silazi dole. Pa vidim da treba se silazi dole. Pa šta? Ništa. Sjeli u neki improvizovani kafić da popijemo čaj zato što je kiša, nevjerovatno, ali da pada kiša ponovno. Ajde, sad još jedan izbor da popijemo čaj.
Što jest, jest. Ovde je uvek pravo vreme za čaj. Kad god ne znaš šta ćeš, kao ajde da sedemo na čaj pa da razmislimo malo, da se dogovorimo. Pa, u principu mi sad gledamo da nađemo taksi do grada. E, da se dogovorimo da li ćemo taksi, ali ne, da sedemo da popijemo čaj. Opraštamo sad ove naše lepe sabice. Teška srca, stvarno. Da, koje svetlje tamo. Sada krećemo na aerodrom. Skupljamo naše stvari. Svoje stvari. Za nekih 10 sati bit ćemo u Srbiji. Imamo pauzu na istambulskom aerodromu oko 3 sata. Tako da ćemo malo da vidimo šta ima da se šopinguje. I možda ću ja da kupim patike. Da li ću? Kao što vidite, naravno, sobu smo ostavili u sasvim pristojnom stanju. Više nego pristojno, sasvim sredi. Naravno, kao i uvijek, tako da obratite pažnju kada ostavljate i kada završavate vaše putovanje, da uvijek ostavite sobu urednu. Jer oni vam ostaje čistu i onda oni imaju manji posli, neko drugi dobije čistu sobu, a ne horor. Da. Bukvalno se mora uspiti pre petlova, znači evo pitanje, ja se mora uspiti pre petlova da bi se vidjeli baloni ili ih ima više puta dnevno. Vi možete u toku dana da vidite jedan balon, dva balona, ali ovo brdo balona koje smo mi ovdje slikali, samo ujutru, znači od pola šest pa do pola sedam u vrkape. Znači možete da ih vidite tako grupisane na gomilu ako vam je bitna ta fotka. Sajko. Ćemo preživjeti, ja moram da ga držim. Ovo je ko zaskoči. Pa će ga zadiš mesi. Majo. Majo. Moramo se premestiti. Gdje premestiti? Tamo napred sedi su mu posao. Neću da se. Ne mogu, baš će mi kofer na glavu. Neću da ti. Znaš kako pao mrtav Adam u filmu. Stvarno će mi pasio kofer na glavu. Svi gledaju i čekaju, pa još neki mi snimaju. Aj, pusti ga da ide svojom voljom, da vidimo šta će se zgodati. A vište koliko je to? A ovo što je njegovo što se vi spremljaju, mu smiješno. Smiješno, ne? Taj neće, taj sigi neće. Tako, evo vidio ovo. Malo fali samo da prevali. Imamo još pola sata, izdržite. Izdržat će ga. Sam se sako. Rekio, možda hoće od vlastnika. Pa nešto prati. A, da. Sada ćemo vam odgovoriti na još neka pitanja koja ste nam postavljali. Malo glasnije moramo. Moramo glasnije. Nadam se ćete nas čuti. Pitanje je, kažem, ako stižemo u četvrtak tamo, da li je hladno i vetrovito? Kada se mora ustati za balone, to sam vam već rekao, ustajete pre petlova, znači ako čujete da jedna petla, gotovo zakusite ste. Morate ustati baš dok je mrak, dakle negde oko 4:30, mada i to možda zabudi kasno. Znači sve zavisi od toga kad svića, dok smo mi bili, ne znam, svitale negde malo pre 6, tako da smo mi ustali malo pre 5. Da, i sve zavisi gde ćete da se slikate, da treba da idete negde daleko, jer vaš hotel ima pogled. Da, lepo terase, nešto. Što se oblačenja tiče, mi smo se spresli na
stvarno se nismo spremili za ovo, jer su nam rekli da, mislim su nam rekli, Google nam je rekao da je temperatura 20 stepeni, a u principu bilo je 10, tako da, što se oblačenja tiče, ne znam koliko slušate Google, možda je bolje da se obučite malo bolje. Još pola to kada letite, ako planirate da letite, mi stvarno i da smo imali termin za 14. da se letelo, ja mislim da bismo se mi smrzli, da bismo bili bolesti sve vreme. Tako da, ne znam što da kažem, možda je i sreća što nisu letali baloni. Što sa aerodroma tiče, ovdje ima jedno pitanje, koliko vremena treba od aerodroma do Kapadokije? Imate ovdje u blizini dva aerodroma, jedan je taj na koji mi idemo, on je oko 70 km od mesta. Kajseri? Da, od tih mjesta koja se zovu Kapadokija, pošto postoji nekoliko mesta, mi smo bili u mestu koje se zove Goreme. Goreme? Tačno se piše osobe tačke. Da, i do njega vam treba nekih 70 km, a postoji drugi aerodrom od kojeg vam treba nekih 30 km. Sad ovdje jako brzo voze i to su sve jako mali aerodromi, tako da, što znam, mislim, između 20 i, ne znam, 40 minuta prilike vožnje. Negdje sam čitala da unutar neke od pećine postoji pravoslavni hram sa freskama, da li ste bili, pa vidjeli smo nekoliko, u principu ima nekoliko hramova, pravoslavnih crkvi, ajde tako da kažemo, da, sa freskama, međutim tamo je zabranjeno fotkanje, mi smo pa vjerojatno ste videli, ali da, postoji dosta tih mjesta, ako vas to interesuje, možete dosta i pešaka da se obiđe, ali dobro se rada, raspitajte. Da, imate onaj muzej na otvorenom, to je uglavnom tamo, to je sve zaštićeno i ne može da se ide tek tako. Koliko dana je dovoljno izdvojiti? Pa ja bih rekao 5 možda. 5, da biste mogli baš sve lepo, detaljno da vidite, ako hoćete lagano, malo i da jedete, malo i da istražujete. Malo da odmorite. Malo i da odmorite, da, mi smo dovoljno 3 dana, znači. Da. Ne budite kao mi. Idemo dalje. Koliko novca je potrebno za dve osobe da bi otišli na ovo putovanje? Generalno, ima jako puno pitanja i za cene. Kakve su cene ovdje, to ste vjerojatno malo bacili oko i vidjeli. Uglavnom, pitate u odnosu na Istanbul. Ne znam, nismo bili u Istanbulu, mislim, prolazili jesmo, ali do sada nismo bili u Istanbulu. Cene su sasvim pristojne, pošto smo bili u Antaliji, u Alanji, cene su sasvim pristojne. Gdje smo mi, recimo, za večeru, za dvoje, u malo boljem restoranu, da kažemo, sa baklavom, ne znam, na kraju kafom ili čajem. Znači, za dve osobe po jedno piće, oko 20 evra dao. Pa sad vi otprilike ono možete da procenite. Nije kao sad da očekuješ da je, recimo, kao Hallstatt, gdje se preskupo bilo. Pa nije se preskupo. Nije taj fazon uopšte. Mislim, magnet vam je 3 turske lire, tako da. Da, to je polovina evra, otprilike, tako da nije strašno. Nemam pitanje, uživam u svakoj slici koju okričite, ja da čekam video i slike iz balona. Evo video, izvoli. Slike iz balona ostavili smo za sljedeći put. Da, definitivno. Da li je bezbedno, kakav je osjećaj prenoćiti u pećini? Osjećaj je nevjerojatno dobar i jako lep. Vrlo interesantno, mislim, nismo baš nešto posebno ni verovali da je to stvarno pećina. Jer mislim, Turci stvarno najde napred, svašta, budemo realni. I onda ti kad smo ušli u te hramove i taj muzej na otvorenom i kad smo stvarno zašli u sve te pećine, vidjeli smo da je bukvalno to taj materijal i... Da, zidi su kao naši sobi. Bukvalno i tako je spušteni plafon i sve nekako u tom stilu, tako da... Šta znam, mislim, vrlo interesantno. Da li je bezbedno? Što se balona tiče, to vam nikad nije bezbedno i nikad ne možete da budete 100% sigurni da li će sve se završiti kako treba. Da su ovako spojene, ne znam da li sam to uspela da slikam ili snimim, ali baš onako da izgleda baš najbolje. Sad ne znam što da vam kažem, pretpostavljam da je bezbedno, mislim, puno ljudi leti, ali da li je zabeležen broj padova, jeste zabeležen i dešava se jednostavno da pada. Može li se na engleskom sporazumjeti? Može, si lepo u engleski, mislim, sasvim dovoljno za neku normalnu komunikaciju. Možeš li i na srpskom da probate, uglavnom, mislim, znaći će ti. Cena za let sa balonom, to sam govorio. Kako su ljudi tamo što se tiče usluge, kako su sretljivi i tako. Jako su ljubazni. Principu su prilično ljubazni i nisu, mogu vam reći, u odnosu na Antaliju i Alanju, nisu toliko napadni kada je prodaju u pitanju. Ponude, pokažu, jave se, ali nema onog uvlačenja i ono, znači, malo drugačije, stvarno onako neka opuštenija varijanta. Jeste, baš sobom. E sad, ja sam pravo pitanje pokušao da vam odgovorim ovaj u sobi, međutim, puna mi je memorija. E, to kad je meni puna memorija, onda znate kako je ovo mesto i koliko ćete snimati i slikati kada dođete. Znači, to ti to, ja sam pun, skroz puna kartica, pun telefon. Dakle, pitanje ovako, s kojom agencijom ste
otišli, bili ste u sobstvenoj režiji, koliko su karte, hotel, koliko pitanja. Ti se čudiš koliko pitanja, a okej, okay. A znam da vas se to zanima. Onako, okej, okay. Možda zato što još ti krenula ludila sezona, ali jesu okej, okay. Tako su cene pića i hrana u restoranima, kafa, čaj, pizza, kebab, videli ste malo ovaj. Pa mi slobodno, ovo što ste videli ove snimke, zaustavite, pa prvo pogledajte cene, da ja sam ne pričam sve, ali možete lepo. Evo sam, vaša Kapadokija je najlepša Kapadokija od svih koje sam videla do sad, ja vas volim, volim i tebe. Eto, hvala ti na tom i nama je baš drago i nekoliko ovakvih je stigla. Da je ovo, kao da ste znali da je Kapadokija lepa, ali ne da je ovoliko lepa, da i možda još i lepša. Kada je lepše vreme i kada letiš balonom, sigurno je još lepše. Idemo dalje. Da li baloni poleću svaki dan? Ne. Da, imate svaki dan. Postoje, mislim, u mislu da lete svaki dan, osim u slučaju kada je vetar, kiša, snijeg, neko ludilo. Čekaj malo. Ovaj, mi smo ovdje došli sa Turkiša, kroz kartu smo uzeli preko Turkiša, s njim smo leteli do Istanbula, od Istanbula do mesta koje se zove Kayseri, i odatle smo uzeli transfer do hotela. Što se tiče smeštaja, imate dole link, to sam vam rekao, znači slobno obavezno pogledajte kako izgleda ovaj smeštaj, lokacija ovog hotela je izvanredna. Ne nalazi se u samoj šetačkoj zoni, nego ovako malo iza, znači imate potpuno ali mir, ali ste u samom centru, znači su stvarno. I odatle možete, da, pogled imate, vi ste videli ste sliku, ali možete i sa ovog, da, od hotela dodajte pešaka do balona, ako bude lepo vreme, sasvim lepo možete se prošetati, nije dosadno usput, na svašta se vidi, tako da čekirajte to. A, ide do Istanbula, aha, koliko kompon doći do Kapadokije, nije ako imaš karte na vreme, dođeš do mesta Kayseri, kao što sam rekla malo. Ali karte, da. Cena let za balon, to sledeće ponavljamo, nema više, mislim da, u principu mislim da je to, ja se izvinjam ako nismo ovaj na nešto odgovorili, pišite dole, koliko se putuje do tamo. Pa sad se zavisi koliko imate presedanje, da li će do Istanbulu da presedate 4 sata ili 2 sata, možda se desi da pojete tamo i 15 minuta, ali sve zavisi, oni to lepo povezuju, tako da mi smo generalno i nabrali se malo više vremena da bismo vidjeli aerodrom. Da, pošto je to nova aerodrom, znači jako vidite, znači da posle nećete na nova aerodrom, koji je baš, jako lepo. Da. Da, sad ćemo ponovno smo reći, gledat ćemo sad ovo, mislim da bi to mogli da bude kao, ajde, odnijemo ćemo raditi na novom aerodrom. Poradit ćemo, radimo na aerodromu, izvinite ako se malo drma, ali generalno htjeli smo ovo sad da vam snimimo dok nam je još manje više sveže, jer poslije kad dođemo u Srbiju, od toga nema ništa. Da, da. I vidimo se onda posle na aerodromu. I hvala što ste postavili ovoliko pitanja. Nadamo se da smo vam odgovorili. Ako na neko nismo, više se zove, odgovaramo se. Marija, gdje nas ponovo na aerodromu u Istanbulu. E, sad ću vam pokazati aerodrom kako izgleda, jer sad idemo na internacionalni transfer. Jedno čekaj. Naravno, to je ogroman kao bazar. Znači, bukvalno je preveliko sve. Ja ne znam. Ne, prelepa je jedna stvar, znači... Inače, mi idemo naravno na najdalju kapiju, a to je A, jer ćemo baš sve da vidimo. Nema šanse nešto ove da nam promakne. E, ovo je super što ima jako puno ovih ljudi koje možeš nešto pitaš. Da, pa ima ih. Just on your left side, sir. Personal on this flight, including electronic cigarettes, is also strictly prohibited